Kreće, dragi komšije, dragi gosti, dragi prijatelji, hvala vam što ste večeras u ovako velikom broju. Zaista mi je veliko zadovoljstvo da sve vidim, i ovu dečicu, naše muzičare, roditelje, komšije, prijatelji i sve ostale. Vidim da je sala već prepuna i verujem da će biti još punija, pa smo napravili rezervnu varijantu. Pored sale imamo video BIM, možda ste vidjeli uživo prenos iz sale, će biti emitovan van sale, dakle, ukoliko bude gužve, nalazit ćemo se. Hvala još jednom na ovome što ste došli večeras. Ovo će postati jedna praksa, ja se nadam, u buduće da pravimo koncerte i ovdje kod nas u sali, da se ne dešavaju sve stvari u gradu, u onom krugu od 200 metara oko zgrade Skupštine opštine, nego se dešava nešto i van centra. Evo, 20 godina se borimo da napravimo jedan kulturni centar za decu i evo, uspeli smo u tome. Dokaz za to su ova dečica i ova iza mene. Molim vas i na veliki aplauz za sve. Kažu da smo skoro kao profesionalno društvo koliko ozbiljno radimo svoj posao, a pritom smo volonteri. Mi smo profesionalci, radimo ovo zato što volimo decu, volimo da se bavimo folklorom, uživamo u svemu tome. Nisam nikakav govor spremao, prosto želim da vam iz srca prenesem poruku zahvalnosti što ste danas ovde. Pričat ćemo, ima dana i kafana, jel tako? Pre svega želeo bih da najavim, dakle, krenut ćemo večerašnji program sa jednom vanserijskom koreografijom naše koreografa, iako on to ne voli da kaže, ali zaista remek delo koje je napravio u svom životu naš koreograf Dragoman Nedulović-Proka, koji je od prvog dana je sa nama. On je, da kažemo, taj alfa i omega koji nam je dao otprilike smernice i kako da razvijamo društvo i borio sam se svima nama mlađima da iznesemo ovu priču i zahvaljujući pre svega njegovom iskustvu i znanju smo danas ovde gde jesmo. Zaista mislim da u Valjevu nema društva koje može nam stane na crtu. To nije floskula, to je zaista jedna istina, velika istina. Evo, počet ćemo sa upravo svadbom, inače koreografijom koja je u Slovačkoj dobila specijalnu nagradu za najbolju koreografiju na Međunarodnom festivalu akademskih društava. To je zaista jedna velika čast i evo, imate mogućnost da uživate u ovoj lepoj koreografiji. Uživajte!
program. Nadam se da ste uživali u ovoj zaista lepoj fotografiji. Idemo dalje. Zamolit ću samo naše članove dečije hora da polako izađu ovde. Ajmo polako hor. Reći ću da hor funkcioniše već nekoliko godina. Horom rukovodi naša profesorka Teodora Damjanović, zaista divno radi i molim se da se
naši mali profesionalci, zaista su sjajni. Zamolio bih samo igrače Privrednu Šumadiju da se polako pripremaju. Sljedeća koreografija je iz srca Srbije, dakle polako od Valjeva krećemo ka Šumadiji pa ćemo vidjeti da li ćemo gore ili dole, južno ili severno. Smije nam se profesor Kalala, ona je inače iz Leskovca. Blizu Leskovca, dobro, igrat ćemo i to. Evo, idemo dalje sa programom, idemo sa Šumadijom, izvolite vam. Momci, cure u kolo, nek se ori veselo.
Poštovana publiko, večer. Izuzetno mi je zadovoljstvo da vas u ime Doma kulture Izvori u svoje lično ime pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu. Kao što znate, Dom kulture Izvor tokom svih ovih godina izrastao je u jednu renomiranu i respektabilnu umetničku i kulturnu ustanovu. Ono što me izuzetno raduje, obzirom da sam i sam izvođač i solista na harmonici, je to da pored očuvanja naše tradicije i folklorne delatnosti imamo ovo što smo malo čas čuli, a to je dakle dečiji hor, a takođe imamo i dečiji orkestar. Pre nego što prepustim reč gospodinu Vladimiru Bobanoviću da najavi i predstavi naše uvažene i drage članove orkestra, red je tako da se i ja sam predstavim, za one koji me ne poznaju. Ja sam Lazar Kušić, akademski umetnik, master harmonike, jedini šestostruki pobednik harmonike Srbije i ponosni šef orkestra Doma kulture Izvor. Hvala vam. Ono što Lazar nije dodao za sebe, a to je da je za nekoliko meseci će postati prvi doktor nauka o kulturi Valjeva. A šta mislite, koja je prosječna ocena na fakultetu? Na 10.00. To je za poštovanje. Zaista nam je veliko zadovoljstvo da imamo takve ljude u našoj ekipi, u našem, molim deca samo tišinu, Milice, učimo ih i igranju, i vaspitanju, i tome kad se ćuti, jel tako? Hvala. Želeo bih samo kratko da predstavim ovu sjajnu ekipu ljudi, nisu oni večeras svi ovde, verujte da ih ima duplo više kada su svi na okupu, ali prosto petak je već tezge i sve ostalo, pa Petrovići nam nisu tu i svi ostali. Evo počet ću od našeg Krla, harmonikaša, koji je 20 godina u društvu, od prvog dana, Dragan Krstmanović, ako ćemo predsjedno tako. Mali Laki, to je Mali Laki, učenik muzičke škole, zatim Vasa, harmonikaš takođe, sjajni momci i vrlo vredni. Zatim imamo našeg Lazu Vilinistu. Ovo je mali podmladak ekipe, ali ima ih još, zaista verujte da su više nego dobri. Onda sa ove strane imamo našeg proslavljenog fruvaša Rada Obradovića. Inače čoveka koji je zajedno sa našim profom pre 2 godine dobio nagradu grada Valjeva za očuvanje tradiciju, odnosno očuvanje naše tradicije u našem valjevskom kraju. Zaista velika čast. Lakija smo predstavili, a do njega imamo našu profesorku Lalu Nedeljković. Ona je naša energija. Pored Lale, tu nam je naša profesorka Mica Urošević, Milena Urošević, tu je naša sigurno i sa televizije i svoje kude, ali tako, zadužena je za brigu o mladim muzičarima, ona malo ih urihtava, tako, kako treba da sviraju, uči ih zaista onome što je naša tradicija, naša kultura i sve dalje, tako. Pored Mice, to je naš Ivan, gitarista, što bi rekli u Goriću, ako mogu da samo dodam, što bi rekli u Goriću, od Vukića, preko pruge, tako. Jedna mala anegdota, inače Ivan nam se oženio u orkestru pre nekoliko godina, ali nije to najveća muka što ga zadesila u orkestru, nego je dobio i tašku u orkestru. Lala je tašta, tako da šta ću ti bilo. Koga je tjerao da svira, tako. I na kraju ovaj lep momak sa velikom violinom, to je naš Bane, basista, naš prijatelj, koji zaista
veliki prijatelj našeg društva i moj lični prijatelj. Zaista je veliko zadovoljstvo poznavati ga, a da ne pričam dalje. Inače čovjek koji dolazi iz Lajkovca na probe, tako da nemam komentara. Javili, onda ih čujemo. Izvolite, samo ćemo, dopunit ću samo jedan detalj. Posle muzičkog bloka koji će izvesti naš orkestar, idemo sa koreografijom Soko sedi na jeli, tako da Soko sedi može polako da se postavlja. Izvolite. Izvolite.
će vam se predstaviti naš najmlađi izvođački ansambl sa igrama iz zapadne Srbije. Ovo su već sada mali profesionalci pred kojima je svijetla budućnost u folkloru. Uživajte u njihovoj izvedbi i slobodno poručite svoj djeci da je folklor idealna aktivnost za svu djecu. Hvala vam i uživajte u programu.
igrati jedno lepo kolo, zatim igre sa juga Srbije i iz okoline Leskovca. U izvođenju našeg prvog ansambla. Autor koreografije je Dragan Medulović, ili što bi mi rekli Proka. Uživajte u koreografiji, a potom sledi jedno iznenađenje za sve prisutne.
Ne znam da ste primetili, niže dođi, da vide svi šta se desilo u toku svirke, vjerojatno nismo ni primetili. Ostali smo bez Goča. Neka je na radost, 20 godina je služio, ne levo. To je kad vas ponese energija i motivacija i sve ostalo, zaista, malo je vidim muzičarima bio problem, ali našli su se, zaista su sjajni. Imam jedno iznenađenje za sve vas. Vidjeli ste, već smo, naši dragi roditelji su doneli svakako malo hrane, slatkiša, svega i svačega, mislim sokova, bez alkohola naravno. Izvijam se svima koji vole alkohol. Nema. Rakije nema. Da se poslužimo posle nastupa, ali ću vas zamoliti sve kome je srce zaigralo večeras. Muzičari, povedite ekipu kroz ova vrata polako na igralište i da povedemo jedno kolo za sve roditelje i za igrače na igralištu. Neka čuje cijel Gorić šta se dešava ovde. Ajmo, Ivo, povedi muzičare, igrači, ajmo. I operatere manjinska. Dođi ti kod nas ovdje. Ja sam ih Stop, stop. Ajde još jedno. Idje kao, na to sporo idje. Opet smo i mi. Ne odustajem.
Može! Tvoj sin svira, ne svira moj. Ili ovo što igra naš. Pozdrav, jes!